Slobodno. Dobar dan. Ja sam vaša komšinica Anka Ilić. Anka Crnobrova. Ja sam se sedela baš ovdje ispod vas, pa rekao da sam poznam. Katarina. Divno, da. Milice, poznaj se s našom novom komšinicom. Pa neka je dete, ne gleda, možda se stidi. Milica, drago mi je. Miličica, znači. Upoznala sam ranije onu svoju imenjakinju, mala je đavo. Ista ja. Vidite, nisam baš najbolje razumela. Koga ste upoznali? Pa, Nanka, dođemo na isto. Milice, sine, ključi televizor, imamo gosta. Pa pustite dete i meni rekao posle dnevnika da će vidjela on je moj spot. Kažu išao i pre dnevnika, ali džaba kad me nisu na televiziju. Ono, ubijate grom da Bogdan. Molim? Ubijate grom da Bogdan. A ne, ja ne znam. Šteta. A vlada da mi palma? Ne znam. Molim. Tamo svakih 15 minuta ide moj komšija. Ko ide? Pa komšija, to je moj najveći hit. Pravi bum. Idem ja u ulicu sa svih strana dešta. Tubs. Komšija! Komšija! Dok ti žena bašti, ti se pusti moje mašti. A, da. Znam, čula sam. Juh! Pa vi imate istu fotelju kao ja, a meni rekao da je unika. Anka, ovo je vaša fotelja. Pa ne vredi da me tešite, baš prva komšinica da ima isto kao ja. Anka, vaša fotelja je greškom dospela kod nas. A ja se čudim, zovem čoveka, pitam gde je fotelja što nije stigao. Ćuti, brinula sam. Ja sam za nju dala sve pare poslednjih singla, ali svako se radi, toliko se i zaradi. Ovi stan dole, njega sam zaradila za 3 dana, ali sam, brate, radila kod Crnac dan, noćno ali dan, sve dok nisam promukla života mi. I ono cveće je moje. Molim, cveće moje, ne znam odakle vam uopšte ideja da je vaša. A jel? Odakle vam? Slušaj, postavljate mi više nego indiskretno pitanje. Dobila sam od jednog gospodina. Baš čudno me da me zove neki gospodin pita da li sam dobila cveće. Ja rekao nisam, on se čovek čudi. Mislim, nema veze za cveće, čisto znate da je moje. Sad ću vam obožavljanje na kartici. Ja sam baš anonimni obožavalac, nema hrabrosti da me predstavim, ukoliko skupim, javit ću ti telefonom. To pišem. Nije tačno. Piše da ceni moju umetnost. Pa i ja sam umetnica. Pa i ja sam. Samo za razliku od vas, još je slavna i bogata. Cveće vam poklanjam. I ovako ga dobija 10 puta, toliko svakog dana. Komšinice, doviđenja. Miličice, duša zdrava. Drago mi je da smo se upoznali. Ne, čula ti ovo. Anka Crnobrova umetnica. Lepo sam ja vama rekla da postavimo Bogu, ali ne može to. Morate vi da slušate Beatlese, Led Zeppelin i ostalo. Od sada na Palmi isključivo Beethoven i Bach. Pre dnevnika, Jersey Shore. Posle dnevnika, Jersey Shore.